kostre. Evo ovdje imam sok od drenjina, odnosno vodu. Znači to nije šećereno, samo su iskuvane drenjine. Drenjine, drenja, kako ih ko zove. I sad ću da pravim sirće od toga. I šta ja uradim? Znači u tu vodu od drenjina, ja ne znam koliko ona stoji, možda 2-3 mjeseca. Nije bitno koliko stoji. I ako se ona počne kisit, znači ne treba se bacati, samo se napravi sirće od nje. Šta uradim? Otprilike tu je 1,5 litra i dodat ću 1 deci domaćeg sirćeta. Zatvorim i za nekih mjesec dana sirće je gotovo. S tim što ovo sirće nije kiselo kao sirće koje kupujemo u trgovinama. Nešto je blaže. Eto, za one koji voli blaže sirće i nešto malo zdravije, može od drenjina da napravi. Eto, vrlo jednostavno i jako je ukusan. Miriše po drenjinama i puno je blaži. Eto, to bi bilo to.